Protiv Veljka Belivuka, Marka Miljkovića, Filipa Ivanovskog i njihovih supruga, kao i protiv tašte Veljka Belivuka, javno tužilaštvo za organizovani kriminal podiglo optužnicu za pranje para. Tužilaštvo smatra da su okrivljeni novac zarađen od kriminala pokušali da ubace u legalne tokove kupovinom kuća, stanova, placeva, satova i automobila vrijednih oko milijona evra. Optuženi su na saslušanju negirali izvršenje krivičnog dela, a ovim povodom naš gost je Mladen Radulović, urednik portala kurir.rs. Mladene, dobar dan, dobro nam došao. Dobar dan, bolje osnaš. Pre ove teme govorit ćemo i drugim aktuelnostima, tiču se upravo rubrike Hronika i svega onoga što se događalo i za vikend, ali što se događa i danas. A trenutno u Višem sudu u Beogradu održava se prvo ročište u slučaju protiv majke i oca maloletnika koji je 3. maja prošle godine u osnovnoj školi na Vračaru, Vladislav Ribnikar, izvršio masakr. Suđenje, kažu, zatvoreno za javnost, između ostalog zato što su svedoci, kao svedoci pozvana i deca. Pa šta očekuješ danas? Da li očekuješ da dobijemo neke nove informacije u vezi sa ovim slučajem i šta očekuješ zapravo da se dogodi? Pa mislim da je istraga bila sveobuhvatna i da je otkrila svaki aspekt zapravo i uzrok anatomije ovog najtežeg zločina koji je Srbija ikada videla. Kad je reč o prvom pojavljivanju majke i oca, očekujem da oni iznesu svoju odbranu, da negiraju zapravo izvršenje krivičnog dela. Neka od tih dela su praktično, ajde da kažem, već dokazana, ali su jasno da ne postoji, znači, varijante da se oni izvuku krivice. Kad je reč o drugim tehničkim detaljima, proceduralnim, tim tehničkim detaljima o čuvanju oružja, zapravo to je ono da će se oni, da kažemo, vaditi, da će negirati krivično delo. Izvesno je da je otac obučavao dečaka u streljani, da ga je uputio u rukovanje bojevim naoružanjem sa bojevim mecima i da je to trebalo, da kažemo, jedan period koji je ozbiljan, jer on je bio i tekako obučen za rukovanje naoružanjem. Veoma dobro je baratao oružjem. To ne može da se dođe u streljanu za 2-3 puta da se ovlada takvim, znači na taj način i toliko da se usavrši rukovanje pištoljima. Tako da je sem streljane pitanje da li on je sigurno vežbao na još nekom mestu, da li je vežbao zapravo sam sa ocem ili je vežbao na poligonu, najverovatnije i na poligonu je zapravo uvežbavao svoje, znači, svoje veštine. I sad otac je optužen da je za teško djelo protiv opšte sigurnosti, njemu je zaprećena kazna do 12 godina robije. Ono što ne može da negira jeste to da je sina obučavao da rukuje oružjem, ali oni će naravno pokušati da to sve relativizuju, da to svedu na jednu ili dve posete streljani. Naravno, bilo je mnogo više. A šta je to što može da se negira? Kažeš, ovo je ono što ne može. Da, on može, šta može? Jest, on može da negira zapravo optužnicu da je protivzakonski držao naoružanje. Zna se kako se naoružanje drži. Znači, mora da bude pod sefom, pod šifrom. Priča je bila da je on sinu dao šifru, znači oni sad iznose drugu verziju da je sin slučajno video, znači, tu šifru od sefa, da je, ili je video jedan broj pa uspeo da je provali. To je praktično nemoguće dokazati, ostaće na, znači, sudskom veću zapravo da ceni zapravo samo tu količinu dokaza. S druge strane, kad je reč o naoružanju, on je rekao da nekoliko dana nije, otac je rekao da nije imao, nije dolazio pristup oružju, da praktično nije proveravao da li je dečak ubica došao do pištolja i metaka. Tu može da bude objektivno njegova krivica da se, da kažemo, izuzme, da se ublaži, jer naravno ne postoji nikakav motiv da on svakog dana provjerava naoružanje. Mislim da to nije ni po zakonu obavezno, ali samo delo, znači da dete koje je mlađi maloletnik, da ga obučavate za rukovanje bojevim naoružanjem, je krajnje opasno, praktično neshvatljivo da neko to može da uradi. Mislim da se čak u Srbiji gotovo da se nije dogodio takav slučaj. Naravno, u našoj, da kažemo, tradiciji i etnopsihologiji ljudi je da, da kažemo, u narodu koji je tokom poslednjih nekoliko vekova, da kažemo, morao da se brani, da nauče i malo decu da rukuju oružjem, ali da se ispali velike količine metaka, to je praktično nezapamćeno. Naravno, i veoma skupo, meci se ne
ne koštaju kao čačkalice, već su veoma skupi. Jedan metak ide od 1 do 2 evra, naročito ukoliko se sve to ide na crno. Znači, da bi spalili 200 metaka, treba vam od 400 evra, to nije znači, beznačajan trošak, tako da neko ko je slabijeg materijalnog imovinskog stanja, jednostavno to ne može ni da priušti. Očigledno da je otac imao novca da plati tu samu obuku. Zašto je učio svog sina, kod ima 13 godina, da ruke oružjem, to je za sada nepojmljivo. I to je ono što će ga sigurno sudija pitati tokom tog ročišta i to će biti zanimljivo zapravo za javnost da konačno sazna šta je on to radio sa detetom od 12 godina da ga obučava da rukuje pištoljima. Kad reč o majici, njoj tužilac je predložio kaznu od 2 godine i 6 meseci robije, zato što je neovlašćeno držala municiju. Njen DNK trag je pronađen na jednom od metkova. A kad je reč o vlasnicima streljane, njima preti do 3 godine zatvora. Oni sad opet iznose svoju odbranu. Mislim da će morati da priznaju da su bar jedan put dečaka vidjeli u streljani. Opet imamo odgovorno lice u streljani, imamo zapravo ljude koji rade na licu mesta. Sad tu je teško utvrditi šta se tačno dogodilo, ali ukoliko se ne utvrdi krivica, vrlo lako može da padne na samo odgovorno lice, koje ipak je streljana zabranjena za osobe mlađe od 18 godina i kršenje je podložno zakonskim sankcijama, naročito u ovakvom slučaju gde je praktično došlo do jednog strahovitog zločina. Tražit će se kazne maksimalne i javnost prati svaki detalj tog suđenja, svaki minut. Tako da očekujemo da se iznesu sve činjenice i da vidimo zapravo koje će biti konsekvence na kraju suđenja i šta će zapravo reći ti akteri. Praktično je vrlo teško razumeti da i neko ko je u streljani da pusti dete od 12 godina da puca, a da ima 15-16 godina, pa da kažemo da vam progleda kroz prste, ovo je stvarno slučaj koje, mislim, ne znam da li je u svetskoj praksi zapamćen. Koliko bi ovo suđenje, odnosno ovaj slučaj, mogao da traje pre nego što dobijemo njegov epilog? Rekao si, svakako interesovanje javnosti je veliko. Mislim da objektivno ne bi trebalo da traje više od 6 meseci. Danas će biti ispitana deca, svedoci koji će samo da potvrde šta se tu zapravo dogodilo. Ne znam da su oni morali da zapravo dođe, pošto postoje snimci kamera gde on puca veoma brzo. Da li je tu uopšte bilo u redu da se deca, da kažemo, opet ispituju, opet na neki način ponovo traumiraju zbog svega onoga što su doživjeli i zbog svega onoga što im se dogodilo. Mislim da nema tu nekih razloga da se suđenje zapravo odloži, jer imamo praktično 3 optuženih, teško da proces može da se opstruira, praktično je nemoguće da se u javnosti informacije o suđenju razvodne, tako da očekujem suđenje već za 6 meseci imamo prvostepenu presudu. Ako odbrana bude imala strategiju ka prolongiranju, što mislim da im nije u interesu, jer jednostavno oboje optuženih, mislim, otac je u zatvoru, mislim, ne vidi motiva zapravo da istragu prolongiraju, da suđenje odbranu prolongiraju, zbog toga jednostavno što ne postoji način da se u javnosti ovo, da kažemo, zaboravi, da se stavi u zapećak, pa da se opet na neki način iskoristi ta prilika da se bar u prvostepenoj presudi dobije blaža kazna i kasnije i na višim instancama. Ono što nas je posebno uznemirilo jeste još jedan slučaj pedofilije, odnosno odnosa oca prema ćerki, i taj slučaj nas je ponovo naveo na razmišljanje o tome kako funkcioniše ta mreža pedofila. Najnoviji slučaj se dogodio u Novom Pazaru. Dakle, kako uopšte komentarišeš ovaj poslednji slučaj, nažalost još jedan u nizu, i kako uopšte stati na put pedofilima? Pa to je apsolutno monstruozno. Mislim da država ne treba da pokazuje bilo kakvu milost za izvršioce ovakvih teških krivičnih dela. Niko nema prava da ugrožava detetu normalan život i odrastanje.
ukoliko vidimo da se oni ponovo nalaze na slobodi, da ponavljaju krivično delo, očigledno da društvo mora da shvati da tu postoji problem i da te kazne hitno uveća. Mislim, za silovanje deteta je zaprećena doživotna kazna doživotnog zatvora. Očekujem da se u svim ovim slučajima izrekne kazna doživotne robije. Jednostavno, te pedofile moramo skloniti sa ulice. I kad je reč danas o tehnici koje posjeduje policija, zapravo reč je o prefinjenim sistemima koji mogu da registruju svaku reč koju potencijalni, kažemo, zlostavljač Google-a na kompjuteru, tada mora odmah da se reaguje. Jednostavno, ne sme se dozvoliti da dete pati jedan minut više. Policija mora da tu uđe i, naravno, tužilaštvo pre svega da odmah to procesuira. I, naravno, tokom poslednjih 15 godina imali smo kontinuiranu akciju koju dan danas traje, akcija Armagedon, koja non-stop traje i zbog koje su, znači, da mislim, stotine pedofila je uhapšeno tokom poslednjih 10-15 godina. Ukoliko se to delo ponavlja, mislim da je apsolutno neophodno da se kazne pooštre, da se za silovanje deteta dobije neka kazna od, ne znam, 30 godina doživotna robija. To mora da bude u sudskoj praksi. Ne postoji zapravo bilo kakvo opravdanje da se to ne dogodi. I u tom kontekstu smatram da je stručna javnost obavezna da prati zapravo tok te društvene anomalije u kontinuitetu i da u skladu sa dešavanjima i praksom pooštrava kazne, da jednostavno da učestvuje neprekidno i da čini korake kako bi se takvi zločini predupredili. Pre nego što nastavimo da komentarišemo i suđenje Veljku Belivuku i njegovoj kriminalnoj grupi, da se osvrnemo i na masovnu tuču huligana nakon utakmice Partizan Žalgiris i nekako, pa često govorimo o tučama huligana, ali ne vidi se neko rešenje. Kako bi ti to definisao? Znali se više detalja prvo o ovom incidentu, a onda i nekako da pitamo kako stati na kraj svemu ovome? Pa trenutno mislim da je veoma teško stati na kraj ovakvim obračunima. Partizan je ostvario važnu pobedu nad Žalgirisom, pa je prva informacija bila da su oni praktično želeli na taj način da proslave zapravo taj sportski uspeh, da je došlo do međusobnog obračuna u frakcijama Partizana. Opet kasnije su se ipak pojavile informacije da je reč o zakazanoj tuči, da je reč o sačekuši od strane navijača Crvene zvezde. To je nešto što je vrlo teško sprečiti, međutim, pojavile su se informacije da su tokom tih obračuna korišćene sekire, hladno oružje. Jednostavno, ukoliko dođe do teških telesnih povreda, do pokušaja ubistva, do ubistva, do ranjavanja, samo rigorozno i drakonsko kažnjavanje može da bude faktor odvraćanja. Ukoliko u jednoj sportskoj tuči potrebite nož, nekom nanesete povrede po život, to ne može da se sankcioniše, da kažemo, pedagoški. Tu nema prostora zapravo da se izrekne kazna od godinu dve zatvora, da tu rade na nogici. Jednostavno, tu za pokušaj ubistva, to je ubistvo pokušaj, mora da se jednostavno izrekne kazna od više decenija robije i to će biti ozbiljan faktor odvraćanja. Nažalost, u sudskoj praksi dešava se da su te kazne, da kažemo, površne, blage i to je zapravo ono što postiče dalju eskalaciju ovakvog nasilja. Ajde, tuča navijača je nešto što nije novo, teško je to preduprediti, ali ako neko dođe sa sekirom i upotrebi sekiru, nož, tu jednostavno zakon mora da bude rigorozan, primjena sankcija može da bude takođe veoma jasna i to je jedini faktor odvraćanja za ovakav način izliva, kažemo, te sportske mržnje ili zapravo izliv nasilja. U nastavku ćemo govoriti i o optužnici za pranje novca koje je podiglo javno tužilaštvo za organizovani kriminal protiv Veljka Belivuka, Marka Miljkovića, Filipa Ivanovskog, njihovih supruga, ali i protiv tašte Veljka Belivuka. I na saslušanju je Belivuk navodno rekao da su njegova žena i tašta vredno radili, teško radili, da su štedili, da su tako došli zapravo do imovine. Također rekli su i da ne piju, da se ne drogiraju, ne koriste narkotike i da ne kupuju skupe stvari. Međutim, na spisku za
oduzimanje stvari nalazi se upravo imovina koja vredi oko 1 milion evra. Dakle, kako uopšte funkcioniše taj mehanizam tog prvog novca koji se uvodi u legalne tokove? Pa naravno, tu su mehanizmi koji su oprobani u mnogim zemljama sveta, naravno i u Srbiji, pa to je, da kažemo, taj, da kažemo, inicijalni kapital, početni kapital koji kome svaki kriminalac, korumpirani službenik nastoji da zapravo opere svoje pare. Reč je napravo po nekoliko klasičnih načina postati investitor, napraviti zgradu, to se provući kroz papire. Druga stvar, otvoriti kafić, restoran, sve ono da je potencijalni obrt para veliki i na taj način na taj način peru. Nažalost, i po bankama zapravo imamo specijalne savjetnike gde se pojavite u banci sa lupom 10, 20, 100 miliona evra, odmah dobijate asistenciju kako te pare da ubacite u legalne tokove. Govorimo o najvećim svetskim bankama da to rade. Mislim da praktično naše srpske banke, ne znam da li postoji nekada banka domaće dalje, da se time ili ne bave, ili se bave u vrlo oskudnim razmerama. I to pranje novca je zapravo ono što svakog izvršioca krivičnog dela zapravo najviše mami, da može taj novac da prevede u legalni tok i zapravo da novac od kriminala koristi na najlegalniji način, da mirno spava, da može zapravo da počne da se bavi biznisom. To su neke priče. I da povrati taj novac i da na tom novcu opet zaradi. Pa naravno, tu već ide obrt i kad imate pare, a treba samo da ih operete, to je lakši način nego da pare zaradite. Primjer, otvorite kafić i prikazujete da imate promet dnevni od 1,2 miliona dinara, imate recimo 30.000 dinara i na taj način, međutim, vi platite PDV, platite državi svoj taj deo, platite porez, opet su vaše pare legalne. Opet, kada napravite zgradu, znači kvadrat košta 506 evra u izgradnji i vi ga naplatite po 4.000 evra, opet tu se prikazuje klasična jedna zarada legalna. To su neke te klasične metode. Kad je reč o tom drugom sakrivanju, imamo naravno sad u posljednje vreme veoma, znači, atraktivan način, modern, to su bitcoini, ali videli smo da se sama grupa Veljka Belivuka suočila sa problemom, a to je da je njihov bankar glavni Srđan Lalić postao svedok saradnik i sad tu su nejasne priče. Postoji, znači, priča da je on jednostavno te šifre sakrio, na šifre, znači, njihovih bitcoina, novčanika. Pare su, znači, ogroman i ključan zapravo razlog bavljanja kriminalom. Naravno, gde postoje velike pare, tu se opet meša visoka politika, tu je zapravo interes ogroman. Imamo i predstavnike, nosioce vlasti, sudske organe koji opet vide tu svoju šansu da zarade neke ozbiljne pare. Tako da su, kada je reč o pranju novca na taj način, umešani ne samo Belivuk i njegovi vojnici, već i nosioci ozbiljnih državnih funkcija koji, kažemo, lešinarski vide način da to zarade, umesto da se pare jednostavno vrate u budžet i da se iskoriste na pravi način. I vraćanje para stečenog kriminalom i korupcijom je ključna stvar za našu zemlju. Ovo može bude pokazni primjer zapravo da se te pare vrate. A kad je reč o ženama i pripadnika klana, mislim da oni kao prvi srodnik nisu zakonski odgovorni, tako da tužilaštvo je tu istrago pokrenulo možda da bi došlo do nekih dokaza, ali mislim da one kao prvi srodnik su zakonski amnestirane i ne postoji šansa da odgovaraju. Naravno, njihovi muževi mogu da odgovaraju za to, ali vidjet ćemo šta će se tu dogoditi. Kad je reč o toj cifri od 1 milion evra, pa ja bih je nazvao potpuno smešno, mislim, pare od zarade, kriminalna organizacija ovakvih razmera su basnoslovne, to su pare koje su mnogo veće. Više miliona, da. Pa, desetine, stotina miliona. Jel misliš da je u slučaju ove kriminalne grupe izvesnije da su imali tog specijalnog savjetnika kojeg si malo pre pomenuo ili da je bila razrađena šema, evo pomenuo si, na koje sve načine mogu kriminalni miljeji da operu novac i preko nekretnina i kriptovaluta? Šta je ovde izvesnije? Koji slučaj? Pa mislim da su oni negde prilike bili na pola puta kad su zapravo pohapšeni. Oni su vratno veći deo para već uspeli da operu.
ali mislim da su tu bili, znači, nije na pola puta, da kažemo, su bili početne fazi te akumulacije belog čistog kapitala. Kad je reč o kešu, sigurno je bio keš ogroman, videli smo da su oni radili što su hteli u državi, da im niko nije mogao ništa, tako da organizacija takve moći kontroliše mnogo tokova novca, praktično transakcije od desetine, stotine miliona evra, tu jednostavno nije moguće da se zarade tako male pare, da se jednostavno to, da se o tome zapravo govori, znači, na nivou sudstva, tako da opet kažem, mislim da istraga, kada je o tome reč, mora da se nastavi i da ne zaboravimo sve pokrovitelje iz vlasti ove organizacije koji takođe moraju da odgovaraju minimum u rangu ovih optuženika, a rekao bih čak i na teži način, jednostavno su oni svojim nečinjenjem dozvolili da se klan razvije do tolike moći na takav način da jednostavno postane pretnja i za samu državu, za pretnja za obične građane, što je praktično nedopustivo za bilo koju ozbiljnu državu, i očekujem da se tu istraga takođe nastavi punim intenzitetom. Suđenje Marku Miljkoviću i Belivuku počelo u oktobru 2022. godine. Šta do sad znamo o ovom slučaju? Sad govorili smo konkretno o optužnici protiv pranja para, ali koliko će dugo još trajati ovaj proces? Znamo da je obeležen tim unakrsnim dobacivanjem i optužbama i svedoka saradnika ili optuženih Belivuka i Miljkovića. Pa znate što, niko nije očekivao da oni zapravo prestanu da se brane. Oni naravno koriste sve pravne mogućnosti, sve pravne mehanizme. Na njima je da negiraju, na tužilaštvu je da pokušaju da te dokaze predoči i dokaže ih. Dokazi idu, znači, da kažemo, to trasiranje dokaza ide preko dva puta. To je prvi put su zapravo dokazi koji su dobijeni u istrazi. Zapravo tu imamo pre svega Skype komunikaciju, imamo te neke novčane transakcije, druge strane imamo svedoke saradnike. Naravno, oni to osporavaju, traže, znači, rupe zapravo u zakonu, rupe u sudskom postupku, u vođenju sudskog postupka, brane se, tako da ostaje da se vidi na kraju opet ocena, znači, sudskog veća. Kad je reč o suđenju, pa mislim da može da potraje bar još jednu godinu, godinu i pol dana do prvostepene presude. Reč je o optužnici za organizovani kriminal, gde ima više od 30 ljudi na optuženičkoj klupi. Znači, veliki jedan kompleksan proces gde praktično jedan optuženi može da obstruira cijel proces. U praksi je sudsko veće se ranije suočavalo sa suđenjima, procesima ovakvih razmera, pa je došlo zapravo do načina da se onemogući zapravo obstrukcija. Ukoliko neko, recimo, se ne pojavi, ako neko nema advokata ili mu advokat ne dođe ili sprečen dođe zbog opravdanih ili neopravdanih razloga, jednostavno sudsko veće tu razvija postupak, nastavljaju se ročišta, kasnije se postupci ponovo spoje, sad postoje ti pravni mehanizmi, ali ako govorimo o toj pravosnažnoj presudi, mislim da će ona doći tek za jedno 5-6 godina, znači, bit će istrpljeni svi pravni mehanizmi. Do tada šta može da bude, teško je govoriti, ali siguran sam da će ovo biti veoma dugačak proces, pa jedno godinu, godinu i pol dana do prvostepene presude, a kasnije još jedno 5-6-7 godina dok to sve prođe, sve te više instance i dok apelacioni sud ne potvrdi zapravo pravosnažnost. Da, pratit ćemo ovaj slučaj, naravno, izveštavati o svim detaljima u okviru emisije na Kurir televiziji.